Ko će prvi pritisnuti dugme? Ema, neka to budeš ti. Ja sedim u plavoj kutiji, tako da se nadam da me plavo dugme neće razočarati. Ema, žao mi je, ali dobila si pileće šape. Tako su klizave i odvratne. Fuj, koristio bih njih za snimanje horor filma. Ema, izvini, ali nemam drugog izbora. Moram ti ih dati. Šta je ovo? Čekajte, šta da radim s ovim šapama? Uj! Kako što? Da ih jedeš? Da jedem? O, kakav užas! Zašto mi to radiš? To je odvratno. Fuj, ne mogu da gledam to. Vreme je da nastavimo izazov. Emi, plavo dugme nije donelo sreću, a znači doneće meni. U pravu si. Miranda, čestitam, dobila si gomilu lepih i ukusnih burgera. I sam bih to rado pojela. O, da. Dakle, prijatno, Miranda. Oho, kako cool. Moći ću lepo da ručam. Šta mi još treba za sreću? Hvala vam, gospodine voditelju. Ovi burgeri su tako lepi. Ne mogu da se zaustavim. Želim da pojedem sve odjednom. Moja linija me više ne brine i onako sam mnogo lepa. O, da, divno. Oduševljena sam. Spremna sam da ih jedem non stop. Izgleda da nisam trebala jesti sve odjednom. Sad ne mogu ni da se krećem normalno. Konačno sam smislila šta mogu uraditi sa pilećim nogicama. Čula sam da su veštice kuvali nešto od njih i ja ću to uraditi. Mislim da to nije teško. Od detinjstva sam htjela da budem veštica i konačno mi se želja ostvarila. To je to. Ostalo je samo provjeriti kako moj napitak radi. Gospodine voditelju, na vama ću ga provjeriti. O, neka čaša. Baš sam žedan nakon ovih burgera. Čekajte, šta se dešava? Šta nije u redu sa mnom? Zašto je čaša tako velika? Ili sam to ja mali? Izgleda da je uspelo. Tako vam i treba. A više mi nećete stavljati tako gadne stvari u kutiju. Hej, devojko, šta si uradila? Vrati me nazad. Ne želim da budem tako mali. A ja bih baš volela da se smanjim. Nije mi dobro. Pa zašto si čutala? Moraš probati moj napitak. Izvoli. O, da. Sad sam ponovo zgodna i lepa. Super. Hvala ti, Ema. Ko će biti prvi ovaj put? Ema, hajde ti. Ovaj put ću izabrati crveno dugme. Odlično, jer se iza njega skriva crveni džem od jagoda. Svi ljudi na svijetu obožavaju džem, jer je sladak i ukusan. Ema, čuvaj glavu, stiže džem. Prijatno ti. Jo, čekajte. Šta je to? Nešto lepljivo? Pa to je džem od jagoda. Jao, obožavam ga. A znate šta može biti bolje od džema? Jagode, da. Dobro je što ih ima puno u ovom džemu. O, da, to je baš ukusno. Konačno se i meni posrećilo. Preslatko. Blago meni. Baš mi je drago zbog Eme. Miranda, na tebe red. Dakle, prošli put mi je plavo dugme donelo sreću. Nadam se da će i sad. Miranda, ovaj put ćeš dobiti najlepšu hranu za majmune. Mislim na banane. Nadam se da ih voliš. Ja ih obožavam. Šta? Je li to sve? Samo jedna banana? Mislila sam da će biti ih više. Naravno, jedna banana to nije ništa. Daću ti celu gomilu. Izvoli. O, sad ih je previše. Ups, boli me. Pazi malo. Došla sam sebi. Dakle, sad se mogu najesti bananama.
I to nije sve. Zaboravio sam na još jednu bananu. Pazi, hoćeš da me ubiješ? U redu, dosta priče. Vreme je da pojedem banane. O, da, baš su slatke i ukusne. Hej, možeš li da jedeš malo pažljivije? Miranda, to nije smeće. Stavljaj koren na drugo mesto. Hej, prestani. Još jedan udarac neću izdržati. Dobro je da koren ne stižu do Emine kutije. Ema je sada zombi. U pomoć. Šta se dešava ovde? Padam. O, da, to je bio odličan prank. Svaka mi čast. Ovaj put počinje Miranda. Želim da znam šta se krije iza žutog dugmeta. Nije loš izbor. Iza žutog dugmeta se krije žuti slatki med. Ja ću ga prvi probati. Moram da znam šta ti dajem. To je veoma ukusno. Miranda sigurno neće biti razočarana. Dakle, izvoli. Čekajte, šta je to? Nešto baš lepljivo i gadno. O, ne, curi po svom mom telu. Pa to je med. Cool, obožavam ga. Čekajte, izgleda da se med sviđa ne samo meni, ali i ovim stvorenjima sa krilama. Prestanite, marš odavde. Ne volim pčele. Čudno, Miranda je ponovo pritisla dugme. Kako god, meni nije teško da te sipam još i vunu. Oho, želi još nešto? Dobro, imam još i nudle. Eto vam. Šta? Hoćeš još nešto? Dobro, dodaću ti malo mleka. Dakle, Miranda, vreme da ti sipam sve što si dobila. Jedva čekam. Čekaj, šta je to? Bilo mi je dovoljno i meda. Nisam tražila ništa više. Šta će mi sve to? O, ne. Sad ne mogu ni med da poližem sa sebe, jer se gore zalepila vuna i nudle. Fuj. To nije kraj, devojko. Ostalo još mleko. Izvoli. Da, samo mi je još to falilo. Pčele su me izmorile. Nemam snage da očistim sebe od vune. Znači, ja mogu nastaviti izazov. Ema, sad ti pritisni dugme. Nadam se da me crveno neće izneveriti. Džabe si ga izabrala. Sad će ti na glavu pasti puno živih rakova. Tako su strašni. Još se i štipaju. Ema, žao mi je, ali takva su pravila. Moram ih sipati u tvoju kutiju. Sklonite to od mene. Čekajte, šta je ovo? O ne, to su rakovi. Kakav užas. Skinite ih sa mene. O ne, u pomoć. Preklinjam vas. Hoće da me pojedu. Živi su. Neverovatno. U pomoć. Neću da sedim ovde. Plašim se jako. Fuj. Oho, još niko nije bežao iz kutije. Izgleda da su rakovi zaista jako strašni. Ema, i ponovo ti prva pritiskaš dugme. Idemo. Hej, prestani da spavaš. Hajde, ustaj. Jeste već počeli? Onda želim plavo dugme. Nemaš sreće. Morat ću da prospem na tebe akvarijum sa smrdljivim algama. Fuj, smrdi kao na močvari. Znači sad ću i ja da smrdim? O ne, zašto mi takva kazna? Nemam čak ni parfema sa sobom. Da, parfem ti ne bi škodio. Juj. Jadna ti. Idem ja odavde. Miranda, na tebe red da pritisneš dugme. Dobro, ja biram žuto. Odličan izbor. Čekaj da vidim šta si dobila. Ne, to nije to. Ni to. O, evo ga. Da, Miranda dobija staru lampu gde kažu da živi džin. Oho, ozbiljno? Znači morat će da ispuni 3 moje želje, jel da?
Wow, cool. Ali kako da pozovem Gina? Tačno. Treba dobro potrljati lampu. Tako je. Oho, to je zaista Jean. Nevjerovatno. A mogu ispuniti 3 želje Mirande. Prvo pare. Bit će urađeno. Oho, sad sam bogata. Koliko para ima ovdje? Što? To nije u redu. Hoću da im moje želje ispuni. Daj mi lampu. Daj mi moje. Jao, gdje je lampa? Šta je ovo? Liči na lampu Aladina? Šta ste uradili? To je bila moja lampa i moj džin. Jo, šta se dešava? A šta ti se desilo? Pomozite mi, pogledajte šta su mi uradili. Sada smrdim. A vidim samo jedno rješenje. Alge na glavi mogu imati samo sirene. Šta? Odakle mi je rep? Ja nisam sirena. Jean, gde si nestao? Vrati se, ne želim da imam riblji rep. U pomoć! Oho, ispade da Jean nije uvek dobar. Dobro, što je meni poklonio puno para. Blago meni. Joj, kakvi zanimljivi uređaji. Za početak napravite mi kajganu. To je lako. Radi, gledajte. Mogu da uvećam predmete. Znam i ja spremati kajganu. Šta više znam kako da je učinim lepšom. Treba koristiti poseban kalup. Moja kajgana će biti u obliku zečije njuške. Sad ću testirati ovaj uređaj na jajatu. Gledajte. Smanjuje se. Zašto? Čudno. Očigledno sam pritisnuo nešto pogrešno. Pokušat ću ponovo. To radi. Da li se to sigurno može jesti? Naravno. To je prava naučna revolucija. Devojke, ne ometajte me. Sad ću napraviti kajganu od ovog ogromnog jajeta. Pogledajte kako je to cool. Još nikad nisam video tako veliko žumance. Uzalud ste odlučili da eksperimentišate sad. Ne postoji ništa bolje od klasičnog recepta za kajganu. Za početak jaje treba razbiti u specijalan kalup, a zatim staviti ih u kipuću vodu. Dalje ide avokado. Treba ga iseći i napraviti svoj omiljeni sos od njega. To jest guacamole. Namazat ću ga na tostove. Pogledajte kakva lepota. Ostalo je ukrasiti to sve rotkvicom. Kompletan doručak je spreman. Moje najveće na svetu kajgana također izgleda dobro. A sa kečapom će postati još bolja. Ali moje jelo je najslađe. Gledajte, to zaista liči na zeca. Zanimljivo. Wow, kajgana u obliku zeca. Ne samo da je lepa, već i ukusna. Jane, svaka čast. A sad ću probati Emino jelo. Njeni sendviči izgledaju čudno. Fuj, to je avokado, mrzim ga. Profesore John, ostali ste samo vi. Previše prosto. Ali napravio sam naučno otkriće. Jane, čestitam, tvoja kajgana je najbolja. Super! Hvala na pohvali, Leo. Izgleda da je Leo pripremio novi zadatak za nas. Tako je, ovaj put spremite salatu za mene. Lako. Dobro. Salata? To nije teško. Salata se mora praviti od svežeg povrća. Sad ću ih odmah uzgajati. Koristit ću eksperimentalnu farmu. Seme se treba dobro zalivati. Tako je. Profesore, izgleda da ste pretjerali sa vodom. Jao, tačno. Moram hitno obrisati ovaj potop. Ne želim da moja salata bude začinjena prljavom vodom. Uspeo sam. Pogledajte, dok smo pričali, salata je porasla. A vreme je da je osečem. Dalje mi treba hleb. Treba mi malo hleba da stavim na njega pasulj sa paradajz pastom. A sa ovom figuricom dinosaurusa ću ukrasiti svoju salatu. Pogledajte, ovo je prava naučna instalacija. A šta vi sedite? Jane, počni da spremaš.
Točno, veoma zanimljivo pričate o svemu. Dakle, uzet ću krastavac i malo paprike. Smatram da je u salati najbitnije serviranje. Moje salate će biti u obliku slatkog kućeta. Gledajte, je li čin? Mnogo, bravo. A vi niste se čak ni setili sosa. Pavlaka je savršen dodatak za svaku salatu. A nju ću prvo staviti u tanjir. A dalje ide mleveni crni hljeb. Izgledat će kao zemlja. A sad ću napraviti prelepe cvetove od povrća. Oni će rasti iz ove zemlje. Eto šta znači originalno serviranje, a ne ovaj tvoj pas. A vreme je da odlučimo čija salata je najukusnija. Profesore, vi ste prvi. Dinosaurus je super. Izgleda da je napravljena od čokolade. Probat ću sve ostalo. Fuj, pasulj. Ne, odvratan je. Ma, nemaš ti pojma. Jane, tvoj pas je baš sladak. Ni salata, ni loša. Da, trudila sam se. A vreme je da probam Emino kulinarsko remek delo. Napravila je celu baštu. Fuj, crni hljeb zaista ima ukus zemlje. Ne sviđa mi se. Odvratno. Najbolju salatu je napravila Jane. Čestitam na još jednoj pobedi. Kao dete obožavao sam da se vrtim na stolici. Dosta. A vreme je da nešto popijem. Želim kafu. Biće ti kafa? To je lako. Točno, imam ideju. Za pravljenje kafe ću koristiti uređaj koji sam nedavno sastavio. Taj aparat je za stvaranje različitih mešavina. I sad ću ga testirati. Ovdje treba biti što pažljiviji. Zrna kafe ću sipati u veliku epruvetu. Zatim treba to staviti pored vatre. Tada će se kafa skuvati. Temperatura raste. Dakle, uradio sam sve kako treba. Gledajte, kafa već teče. Odlično mi ide. Svaka čast. Kafa pre svega mora biti ukusna. A šta svi vole? Tako je, kokosi. Tačnije, kokosovo mleko. Da biste ga spremili, morate iseći kokos i izvaditi pulpu. A dalje to treba iseći na male komade i staviti u blender. A mleko je spremno. Dalje mi treba bela čokolada. Treba je staviti u mleko i rastopiti. Ostalo je još malo. Ostalu čokoladu ću narendati za ukras. Kada moja prelepa kafa bude u čaši, ukrasit ću je voćem i čokoladom. Biće vrlo ukusno. Samo što to nije kafa. Kafa mora biti tamna. Dakle, obavezno treba čokolada. Preliču čokoladnu kuglu vrućim mlekom. Ovo mnogo više liči na kafu. Leo, vreme je da izabereš pobednika. Šta je profesor spremio? Fuj, kako gorko. Ne, uopšte mi se ne sviđa. Očigledno kuvanje nije za mene. A šta je kod Eme? Nije loše. Ali kakve su to suve bobice? Uopšte nisu lepi. To je samo ukras. Jane, ostala si ti. To je predobro. Čestitam na još jednoj pobedi. Najbolja si. O da, ja sam pravi kuvar. Zdravo svima. Obećavam vam nešto zanimljivo. Ali prvo ćemo pozvati Emu i Mirandu ovdje. Sada smo sigurno spremni. Ema, hajde. U redu. Već sam izabrala dugme. Super. Iza njega se krije nešto zaista vruće. Ljuta čili papričica. Nisam siguran da će se obradovati, ali gotovo je sad. Izbor je napravljen. O, što je to? O ne, da li je zaista ljuta paprika? Prestani, nisam htjela da ih dobijem. Šta da radim sada? Ne znam, možeš probati. Nisam sigurna da je to dobra ideja. Ali šta da se radi? Juj, već osjećam kako ovdje postaje vruće. O, kakav užas, gorim. Pa računat ćemo da si uspela, bravo. Miranda, kako si ti? I ja sam izabrala dugme. Tvoja odlučnost me raduje. Mislim da je vredna nagrade. Šta misliš o čokoladi?
Izgleda prelepo. Ne mogu da odolim. Tako želim da je stavim u usta. Da niste slučajno zaboravili nešto? U redu, hajde da počnemo. Ova čokolada ide tebi. Moram je dati. Joj, moja glava, šta je to? O, čokolada. Baš lepo iznenađenja. Napravila sam pravi izbor. Intuicija me nije izneverila. Ne razumem zašto je ovdje tako vruće. Jao, ključam. Čak i čokolada počela da se topi. Šta se dešava? Trebalo bi da se uključi klima. Miranda, ostalo je još malo. Ovo je također tvoje. O, šta je to? Uopšte ne liči na čokoladu. Moje oči. Ništa ne vidim. Izgleda da joj se ipak nije svidjelo. Baš tako. Ali nisam ja kriv, sve je to zbog Eme. Gori. Moram da uradim nešto hitno. Gde da uzmem vodu? Tačno, tu je bila jedna kanta. Nadam se da će tog biti dovoljno. O, voda. Konačno. Kako prija. Postalo mi je mnogo bolje. Srećom, sve se dobro završilo. Vreme je za drugu rundu. Miranda, počni ti. Ne smeta mi. Gotovo. Tvoja hrabrost me ne prestaje radovati. Ne znam šta treba raditi s ovim beauty uređajima. Nadam se da ti znaš. Jao, koliko stvari. Super. Ima još nešto. Pa baci mi, hvatam. Super. To je kofer sa šminkom. Obožavam da se šminkam. Kakve senke, kakve boje. Neverovatno. Vreme je da uzmem četkicu i da krenem. Sigurna sam da će napraviti remek delo. Samo mi treba malo vremena. Pa, neću ti smetati. Idem kod Eme. Kako si? Sve je super. Već sam izabrala dugme. To je divno. Drago mi je što možemo odmah da krenemo. Na redu je nevjerovatno lep sladoled. Sigurno će ti se svidjeti. Zašto je tako hladno? Šta je tamo? Da li je to led? Jao, pa to je sladoled. Obožavam ga. Dobro je što sam dobila tako mnogo. Spremna sam da pojedem sve. Nevjerovatno ukusno. Hvala, ne mogu da se zaustavim. To baš zavlači. Ujema, pazi kako jedeš. Ne zanima me maniri kad je u pitanju hrana. Jao, baš sam se smrzla. Je li ima neko čebe? Hej, uključite grijanje, molim vas. Verovatno zato treba pritisnuti neko dugme. Šta to radiš, Ema? Tako ćeš sve pokvariti. Miranda, pomozi mi brže. Šta se desilo? O, fen za kosu. Mogu li da ga uzmem na kratko? Zašto? Sva pitanja kasnije. Moram da zagrejem Emu. Opet mogu da se pomeram, super. Hvala puno. Samo što se moj sladoled otopio. O ne, to je tužno. Ti si nepopravljiva, Ema. Stalno razmišljaš o hrani. Možda ćeš mi ipak vratiti fen za kosu. Vidim da ste spremni za novu rundu. Idemo. Pritiskam dugme, hajmo. Kako god kažeš, Miranda, ne želim da se svađam sa tobom. Pre nego što počnemo, moramo staviti zaštitna odela. Izvoli, treba će ti. Dobro, kako god. Odlično, sad možemo početi. Ove cigle su tako teške, jedva ih mogu podići. Joj, kako boli. Šta je to bilo? Izvini, slučajno sam ispustio jednu ciglu. Sad hvataj sve ostale. Kako boli, prestani. Zvezde su me pred očima. Sve je mutno. Cigle? Šta da radim sa njima? Ako uzmeš cement i lopaticu, možeš nešto izgraditi. Misliš da ćeš sama odlučiti šta. Neću te ograničavati. Ali nikad nisam ništa pravila. Čak ni ne znam kako se to koristi. Ne sviđa mi se kako izgleda. Ali dobila sam priliku da pokažem kakvu bogatu fantaziju imam. Idemo. Sigurna sam da će ovo biti nešto posebno. Počet ću odavde.
Super, to je veoma zanimljivo. Nisam ni mislila da će mi se dopasti. Nisam sumnjao u tebe. Sad moram da idem. Da li je stigao moret? Kako brzo? U redu, pritisnut ću ovo dugme. Odlično, Ema. I za tebe imam nešto zanimljivo. Ajde, priđi bliže. Sad možemo da krenemo. Šta je to? Ne osjećam se najbolje. Kao da imam tonu peska ispod majice. To je to. Završili smo. Ćao, čao. Preostalo je samo da dam Emi alat i mogu biti slobodan. Šta da radim sa svim tim? Sad ćeš sve razumeti. Drži ovo. To su dečji instrumenti. Aha, shvatam. Mogu da se igram u peskovniku? Lala, mislim da će biti jako zabavno. Vidim da si se uvukla. O da, vidi kako mi dobro ide. Oho, to je pravi dvorac. Izgleda nevjerovatno. Šta je ovo? Kako vam se sviđa? Trudila sam se. Želim da pogledam bliže. Završila sam. Izgleda da jedna cigla nije na mestu. Pomerit ću je. O, šta si uradio? Sad će se sve srušiti. Izvini, samo sam htio da pomognem. Baš ti hvala. Baš nezgodno je ispalo.